zemljaka koji živi u Švajcarskoj, evo da čujete iz prve ruke, znači kako se tamo živi, znači stvarno se živi vrh. Tako da, ako hoćete da idete u Švajcarsku, evo još jednog podsticaja da odete što pre u Švajcarsku, znači da se obogatite, da postanete uspešan i srećan čovjek. Slušajte šta kaže ovaj naš zemljak koji živi u Švajcarskoj. Kaže ovako, napisao mi je pismo, čitam e-mail. Kaže, gledao sam vaše kolumne o životu u Beču i Kanadi, pa mi je došla ideja da opišem malo život u Švajcarskoj. Dakle, prvo što treba da se kaže, da ti Švajcarska mesečno da 10.000 franaka. Otprilike 10.000 franaka je malo manje od 10.000 evra. Znači, otprilike 10.000 franaka je negde oko 9.500 evra. Znači, dakle, prvo što treba da se kaže, da ti Švajcarska mesečno da 10.000 franaka, vidjet ćemo kasnije u pismu da je to 10.000 za njega i za ženu. Znači, prvo što treba da se kaže da ti Švajcarska mesečno da 10.000 franaka kad radimo, na primer, supruga i ja, ali sledeći dan ta ista Švajcarska kaže, sada vrati 9.000, znači dali su ti 10, a sad treba da vratiš 9. Istina je da tamo možeš sve da kupiš čim ti se stvori želja. Samo uzmeš Ausweis, ličnu kartu, dakle, i odeš u autogaražu ili prodavnicu, dobiješ željeni proizvod i kažeš šaljite račune kući. Znači uzmeš, a računi kasnije stižu. Znači kasnije stižu i ti naknadno platiš. Znači možda kupiš na crtu, na odloženo plaćanje, tako. Sada, postoje neke obavezne stvari koje vas nataraju da plaćate, kao što je Krankenkasa, znači osiguranje, pa samo što koristite automobil, plaća se 600 franaka godišnje, jer vozite po njihovim cestama. Znači 600 franaka, to vam je oko 600 evra. Pa kad rentate stan, iznajmite stan, cene su ogromne. Ja i supruga plaćamo 4,5-soban stan 1900 franaka. Grejanje se plaća cele godine. A ni taj skupi stan ne možete da rentate, da iznajmite, dok ne kupite osiguranje za stan. Iako nije vaš. Sada, što se tiče dece, vi kao roditelj ste tek na 4. mestu što se tiče vlasti nad sopstvenom decom. Znači, nemaš ti vlast nad sopstvenom decom, bato. Deca nisu tvoja. Prvo se pita državna kriminalna organizacija zvana KŠB. KŠB. To je nešto sa kešom, vratno lova. Oni imaju prava da dođu, oduzmu ti dete i daju ga u drugu porodicu do 18. godine, a ne